Phishing, vishing, nigerijska i pasoš prevara, to su najčešće internet prevare današnjice. Obavljaju se putem e-maila i društvenih mreža. Kada shvatite da ste se upecali, tada je obično već kasno. U pitanju su prevare koje će vam uzeti mnogo novca, ali i identitet. Ili prvo identitet, pa preko toga vam naneti neku štetu. O ovoj zaista ozbiljnoj temi razgovaramo sa IT konsultantom, gospodinom Vojislavom Rodićem, koga pozdravljam i želim dobro večer. Dobro večer, hvala. Ovo su zaista ozbiljne teme, vi ste se sa tim susretali. Govorit ćemo i o pojedincima, svakog od nas može da bude žrtva, ali i o velikim kompanijama i ozbiljnim transakcijama. Za početak, ajde malo, ja sam ispalio ovih nekoliko termina da ih razjasnimo kako prepoznati phishing. Kako prepoznati phishing, to je neko što bi svako trebalo da odvoji malo vremena u ovom užurbanom svetu, o kome je pričano pre tom priliku, gde su svi stalno gledaju na sat, stalno negde kasne, a telefon je stalno u ruci, što je dodatna opasnost. Znači, nije isto da li sedite za računarom ili vam je telefon u ruci, ovo je veći faktor rizika. Stalno je uz vas. I skloni ste da dobijete da reagujete brzo, naročito kada dobijete paničnu poruku. Naročito kada je ta poruka od pretpostavljenog, od člana porodice, od prijatelja, od nekog od servisa koje koristite, od aviokompanije kojom treba da letite za koji dan. To sad nije baš bilo toliko aktualno poslednjih godina i po dana. Od vaše banke, odnosno vi mislite da od vaše banke. I onda prvo podigne se anksioznost, moram brzo da reagujem i, na primer, generalni direktor velike naftne kompanije javlja vama, a vi ste ovlašćeni da vršite plaćanja, hitno danas da se uplati $245.000, funti, evra, nije bitno, novom partneru, jer su nam hitno potrebne komponente. Vi pogledate od koga je, from, vaš šef, glavni šef, odmah realizujete isplatu i pare odu već putem koji je zamršen i jedina šansa, bilo da ste kompanija, bilo da ste fizičko lice, da reagujete jako brzo dok je novac još uvek kod neke od transakcionih banaka. Zašto to ponekad nije slučaj? Zato što prvo poslali ste pare, u ovom slučaju pomoći nije bilo, naravno mail uopšte nije stigao od vlasnika i direktora kompanije, nego je bio lažiran. Spoofing, to je taj jedan od tih izraza. Ili ste reagovali na neki od servisa koje koristite, vaš provider, vaša banka, ili ovo sad najsvežiji primer kod nas, navodni mail, navodno falsifikovano, od Pošte Srbije, gde vas obaveštavaju, i to je bilo nekoliko mailova, svaki sledeći je imao ispravljenu po neku grešku iz prethodnog. Prvo što ćete primetiti, ako uopšte pročitate pažljivo, gramatičke greške. Vrlo čudne neke, ne samo gramatičke, to su čudne konstrukcije koje su tipične za neko ko je naučio srpski ili ga nije dobro naučio ili ga nikad nije dobro... Onaj ko ovde ne zna sve padeže, opet ne piše tako. Da. To je ono što možete da uočite. Ili iznos. Vaš paket potrebno je da doplatite još 38,14 dinara, pa u mailu piše na jednom mestu 38,14, na drugom 38,14, što je pa standard koji se koristi, na primjer, u Americi i ne kod nas. I kad vidite, stigao vam je paket, znači obećanje, i obradovat ćete se. Trivialan iznos, 38 dinara. Ni pola, šta možete, ne možete ni dnevno novinu. Kliknete i onda idete na sajt koji naravno nije sajt Pošte Srbije, niti je adresa sa koje je stigo taj mail zaista od Pošte Srbije. Kako to da utvrdite? Pa pre nego što kliknete, na primjer, mišem se samo postavite iznad tog linka i otvorit će nam se prozorčić u kome ćete vidjeti da to nije posta.rs, nego neka kom adresa, pa još / malo poduža za vašu zemlju, gde dolaze naivni iz vaše zemlje i brzopleti koji će da ostave podatke. Možda nećete biti odmah oštećeni, možda je dovoljno da ostavite svoje podatke. Matični broj građana je dosta bitan. Znači, on se koristi, evo ja sam pred neki dan, trebala mi je pomoć moje banke za instalaciju softvera na novom uređaju, šta su me pitali, ime, prezime, matični broj. Iz toga su sve imali. I broj računa i onda smo dalje nastavili, time sam se verifikovao. Znači, podatak koji vas na taj način verifikuje za
finansijske transakcije, čuvajte i budite jako oprezni kad vam se javljaju, pogotovo banke i drugi servisi koji kažu, odnosno napišu, neko je pokušao da kompromituje vaš nalog, više puta unešena pogrešna šifra, unesite ponovo, evo ga jedan link. Kad kliknete na taj link, otišli ste upravo tamo gde ne treba i ostavili svoju novu šifru. I još onda budete mirni neko vreme dok ne počne odliv sa računa. A zašto sam rekao kada neko kaže? Zato što kako tehnologija napreduje, mislim, sve internet prevare su u suštini nastavak ranijih prevara. Sjetimo se šta su nekad bile vesti pre 15-20 godina. Upoznali se na železničkoj stanici ili autobuskoj stanici, pa se on ili ona predstavili kao blizak rođak, kolega od predsjednika Republike, generala, direktora carine, sve tako neka, šta god i čija god da su bile zvučne imena u tom periodu. I onda posle kad to čitate, pa je moguće da je neko ovo poverovao. I onda uvešćete, i tek ste ga upoznali, on vam već nudi da uvezete auto bez carine, da dobijete neka dokumenta koja se dugo čekaju u vrlo kratkom roku, ali eto samo malo da uplatite, pa još malo. Ne, šta je promjena na internetu? Nova tehnologija, sve se to odvija mnogo brže i odjedanput možete da preverite 1000 ljudi, jer pošaljete toliko poruka. Znači, onaj što je varao jednog po jednog u autobusu ili vozu, nije mogao da trči od kupea do kupea i da održava simultanu konverzaciju sa njih 10. Sad to može. Zato su isto tako prevare sada minimalne ponekad. Znači, uplatite neki sitan iznos, nekoliko stotina dinara ili nekoliko evra. Vi to uplatite, vi se nećete ni setiti ili ćete se setiti da niste dobili tu uslugu. Kad dobijete izvod iz banke sa svim onim transakcijama, nećete se ni setiti da pogledate. Zakonski, koliki je minimalni iznos? Ja mislim 5000 dinara, ispod koga se ne govori po službenoj dužnosti za neko sitno džeparanje. Ne možete prijaviti da vam je neko izdžepario 500 dinara. Ali šta ako je taj neko u jedinici vremena, u jednom danu, od 5000 ljudi, po 1000 dinara, to je 5 miliona. Pa to je već u rangu pljačke banke. To je jedna od promjena koju unosi internet. Nove tehnologije. Sada se dešava ne samo da izgleda kao da je šef poslao mail službeniku, nego će mu poslati govornu poruku. Da, to je njegov glas. Kako se to pravi? To je ono što se sada zove deep fake, znači duboki falsifikat glasa, a uskoro ćemo imati to i za video. Da oni prvo uzmu neku od izjava te osobe koja se pojavljuju u javnosti, pa je onda program koji liči na veštačku inteligenciju analizira i seče na slogove i onda se iskombinuje nekoliko novih rečenica. I kada vi dobijete zvučnu, znači ne radi se o živom razgovoru, nego se radi o tome da dobijete zvučnu poruku na mobilni. Poznat glas, na to reagujemo i jednostavno šta bi trebalo da uradimo? Pa da proverimo. Pozovite, jeste stvarno vi poslali. Napišite, to stvarno, nemojte, ako dobijete takav mail, nemojte da pišete, tada morate pozovete. Ako budete odgovorili, je stvarno novi račun, vi u stvari komunicirate sa trećom osobom u komunikaciji. To je man in the middle prevara. Neko ko se ubacio, ko je nedeljama, možda i mesecima posmatrao ko se s kim dopisuje, ko naručuje s ove strane, ko plaća s ove strane, kako se oslovljavaju, kakav jezik koriste. Najčešće su to neke skraćene šifre. Kad s nekim sarađujete 20 godina, nećete pročitati ceo kataloški broj. Rećete daj mi 2 tone onog crvenog i 30 km 0,5, što neko ne bi razumeo sa strane, jer je to način razgovora u pojedinim strukama. Kada uđu u to, onda se u jednom trenutku ubace u komunikaciju, izvrše narudžbenu i kažu imamo samo novi broj računa. I ako, prvi savjet, kad dobijete od partnera tako nešto, pozovite, ma gde da je, a ima i drugih servisa gde telefoniranje nije skupo, i pitate jeste vi stvarno promenili broj s obzirom da poslednjih 10, 12, 15, 20 godina imate samo jedan broj deviznog računa. Imali smo i onu situaciju za pomoć prijatelja koji su na putovanju, pa pokradeni, pa slično. I to je isto. Znači, pazite, ono što je zajedničko velikom broju prevara, da postoji neki element na koji ćete vi emotivno da odgovorite. Znači, dobio sam poruku od prijatelja, za koga znam da često putuje i ponekad se desi da povede i porodicu. Mi smo u Parizu
nas su opljačkali na ulici, nismo povređeni, ali smo ostali bez dinara. Za privremena dokumenta potrebno je toliko i toliko para, 1200 evra, na primjer, tako nešto. Znači, ne traži se 120.000, nego onako neki iznos koji deluje da je potreban nekome ko je u inostranstvu i ostao u takvoj situaciji. Ja ih onda pozovem ovde, rekao, ajde pa da proverim. I ovom prijatelju kaže, ćuti, već sam dobio iz celog sveta od jutra. Evo, sedim kod kuće i... Šta je bilo? Ostao je bez šifre, odnosno nije ostao bez šifre, neko drugi je saznao njegovu šifru, ušli su u njegov bazu kontakata, poslali istu poruku svim njegovim kontaktima, promenjali šifru, što je više, obricali sve kontakte. Ko je dobio, dobije. Ko će da se sažali u tom trenutku i hitno da izvrši uplatu na račun koji je tu poslat, taj će da ostane bez para, a ovaj će onda morati da objašnjava da to nije bio on. Znači, to su sve situacije o kojima ne razmišljamo svaki dan. Dakle, šta činiti, odnosno šta ne činiti? Da bi se zaštitili. Za početak biti oprezan, obavestiti se o tome, pratiti, to imate sada u dnevnoj štampi. Uopšte ne pričamo ni o kakvom stručnom usavršavanju. Znači, prošla su ona vremena kada su na internetu bili studenti tehničkih fakulteta, zaposleni u velikim kompanijama, u državnim institucijama i retko kojima. Danas su svi. Znači, bio je jedan period kada je bilo mobile first, prvo mobilni, pa onda, a sada je često mobile only. Imate samo mobilni telefon, to je jedini uređaj sa kojim ste ikada pristupali internetu. Koliko god, i opet on je dizajniran tako, svi programi. S jedne strane da sve bude dovoljno intuitivno da vam nije potrebna posebna obuka. Boje, oblici ikona koje gledate, nemate vi pojma šta su fajlovi, folderi i kako to komunicira. I drugo, pošto ga držite u ruci, imate osjećaj da je to tu kod vas. A u stvari se odvija negde drugde. I da je to vaše. I kad vi to stavite ovde, da ništa ne može odatle da izađe. A u stvari vi kroz to gledate i upravljate procesima koji se odvijaju na hiljadama servera udaljenim po svetu. I potrebno je biti u takvim situacijama. Oprezan, ne klikćite olako na bilo kakve ponude. Proverite, kako da proverite? A izgleda kao da je od vašeg prijatelja, kolege, banke, pošte, šta god. Ajde pogledaj sa strane email stranicu da vidiš kako tačno izgleda ta email adresa. Proveri taj link, nemoj odmah da klikneš na njega skoro. Probaj da proveriš, pročitaj pažljivo ceo tekst. Danas ljudi nemaju strpljenja. Jednostavno, tačno je da smo pritisnuti rokovima, pritisnuti smo potreban da odgovorimo na naše obaveze u što kraćoj jedinici vremena, ali toliko ljudi je tako dugoročne i dugotrajne negativne posljedice trpelo. Kako finansijske, da ne pričam kad se radi o krađi identiteta, pa vi na kraju dobijete presudu ni krivi ni dužni, koja se vodila protiv nekog ko je pokrao vaše podatke. Odakle ih je pokrao? Gospodine Rodiću, ja sam se živ na ježio. Ne znam kako je s našim gledalcima i strašno sam se uplašio od cele ove priče. Veliko vam hvala, dragi gledalci, budite oprezni. Nemojte samo da se plašite, neka vam to bude motivacija. Neka vam bude motivacija, budite pažljivi i nemojte da žurite nigde. Dobro izvagajte sve ono što stigli. Hvala vam lepo na gostovanju.